Ne, ali ne. Ajde ponovno. Zar niste rekli da ćete doći? Dobar dan, kako ste? Pa evo, nije loše. Nisam koji se ga ništa. Nisam jasno. Fucking gnarly, dude. Čuvaj se mentolčinu, nemoj to da radiš. Samo da sipam. Samo bi Radaj, Šta je? pogledaj prozoru. Ne vidi se. Ne, sloni se, sakaj. Ništa se ne vidi. Ništa se ne vidi, ajde 3. Njemu je stvarno žao. Ovakve stvari se ne dešavaju. Evo si ranije, mamu ti jebem. Čekaj. 3, 4. Čekaj. Ajde idi. Žuri. Ja mislim da je ovaj dobar. Ajde. Ajde cik. Vrati to. Ajde požuri. Radi šta? Ovdje problem. Da budu provuče koliko se soznaju. Ajde ponovno. Ajde 3. Ti nemaš pojma. Mrš napolje, stoko jedna. What? Niste rekli da će doći dvoje? Da, pa ja smo došli. Jebim ti mater, piću. Šta radiš? Slizi, dobar, mater.